Iako ni sami ne mogu da se sastanu jer nema skupštinske većine, poslanici su uspeli da naspram sebe dovedu prvi finansijski tim Srbije. Premijer im je poručio da ne slušaju medijske i ekspertske ocene razgovora sa MMF-om. Razgovori sa MMF-om niti su propali, niti su bili neuspešni, niti su doživjeli krah. Poslanik je brinulo i neslaganje Ministarstva financija i Narodne banke o javnom dugu. Ministarstvo kaže da je 43,2% bruto društvenog proizvoda, a guverner Šoškić da je premašio 45%. Onog trenutka kada dinar apresira, s obzirom da nam je javni dug velikim delom u deviznom znaku, imate relativno smanjenje javnog duga. Kada imate depresijaciju, to utiče na povećanje javnog duga. Ako se ne bi preduzela ozbiljna, radikalna fiskalna reforma sa prvom vladom i parlamentom od sredine godine, a držali ste samo fiskalni pravila, ali to znači smanjenje deficita, mi bi verovatno 15. dug plus restitucija dostigli 60%. Opozicija je iskoristila i ovu priliku da pokaže da je vlada htjela da potroši više nego što je propisano. Zašto ste 30.12. doneli uredbu kojom ste za 5% povećali plate zaposlenima u lokalnim samoupravama i u gradovima u odnosu na plate isplaćene u 2011. a da Skupština o tome nema pojma. Vlada nije bila iskrena prema ovom parlamentu kada nam je predlagala i obrazlagala zakon o budžetu tamo negde sredinom ili krajem decembra prošle godine. Nijednom rečju nije bila pomenuta mogućnost da je vlada možda izašla iz onih okvira finansijskog dogovora sa MMF-om koji je postigla nekoliko nedelja pre toga. Umesto da kažu sakriven je taj podatak, oni su se bile poduprte velikim rečima tipa šibicarenje itd., što je uvek slučaj kada nemate argumente. 2,5 sata rasprave o različitim shvatanjima finansijske situacije donela su i jednu leksičku dilemu. I ostalo je sada da mi ispunimo naše obaveze zašto smo bili predvideli 100 miliona evara koji treba i evra se valjda kaže. Bez ikakvog glasanja i zaključka poslanici su se rastali na jednom od poslednjih pojavljivanja premijera Cvetkovića pred ovim skupštinskim sazivom.